Peti po redu utorak u mesecu oktobru bio je i poslednji program ovogodišnje manifestacije 9. oktobarskih dana solidarnosti uz nastup Grujice Milojevića i gudačkog ansambla Medikus Srpskog lekarskog društva osnovanog pre 50 godina. Orkestar postoji još od 71. i 2. godine. U vreme kad sam ja bio valjda peta godina medicine, tad smo počeli. Svirao sam jedno vreme, pa godinama nisam svirao, sad sam ponovo došao kad sam otišao u penziju, onda eto, s njima sviram. I među vremenu su imali jako puno koncerta i ovakvim prilikama. Naš cilj je niskom, a osnovna delatnost naša je umetnost, kultura i humanizam. U tom duhu komunizma i večeras smo sa vama. Radimo u razvoju dobro i rasta krvi Srbije, i društvo Srbije za borbu protiv raka, za decu, za invalide, za najviše humanitarne koncerte. Oni kojima je manifestacija priređena nisu propustili ni jedan program, a aplauz je pravi pokazatelj kvalitetno provedenog vremena. Ja inače sam, bole me kosti, boli me svašta. I kad dođemo ovde, ja sam zdrava. A ja inače svaki put napišem po neku pesmu, pa sam večeras napisao Maestro, Grujica i violina. Pročitat ćete? Na kraju, kad se sve završi, onda ću pročitati. I ovi pisi, i književnost kada je bila emisija, i mislim, muzičko veče, recitacije, onda je bio zvonce, Svetoslavo zvonce, bili su deca, jako je lepo. Kroz program ovogodišnje manifestacije organizatori su priredili poetske i muzičke večeri, druženje različitih generacija posvećenih starenju i starijim ljudima. Sve ovo nije samo profesionalan rad, to je naš entuzijazam, naša ljubav prema starijim ljudima i ne samo prema njima, nego i prema svim onim ljudima kojima možemo da prenesemo poruku o tome da treba da budu solidarni sa starijim ljudima, ali i o tome da kada dođu u neke poznije godine, nikako se ne zatvore u svoje sobe da budu aktivni. Tokom manifestacije u klubu za dnevni boravak bila je izložena i samostalna izložba slika Nevenke Grujić.